To najviše mrzim. Kako li sam ja završila? Sam ušte došla. Ja sam mogla da otvarila sam. Šta to kao držiš dijetu, posle majonez? Ali je mnogo lepši nego ovo. Jeste lepši nego ovo. Ja sam to stavila. Jeste lepši nego ovo. Nema jaja, one s jajima imaš mleka. Čak se pravi majone za to, nema jaja. Ljubo počelo. Sad ću da ti kažem. Ovo je kako se zove ona sranja. Voda, suncokretovo ulje, modifikovani kukuruzni skrob, sirće, šećer, arome, stabilizator, uraz, kiselina, ništa. Vjerovatno taj modifikovani kukuruzni skrob. Zamisli kako izgledam sad kad pričam sa tobom ovako s ovom zvezdom. Zamisli kako si izgledala malo bro s ovom zvezdom. Da. Ja, mi je krivo, moram te priznati što... Prijatno.